Ćao, Zdravike, i dobrodošla u moj novi video. Danas vam snimam jedan veći haul, ali prvo na početku da kažem, ako vam je čudno da me vidite sa vezanom kosom, verujte, čudno je i meni, ali pretoplo mi je, tako da je ovo bilo jedino rješenje. Inače, ne volim što vezujem kosu, ali morala sam. Uglavnom, danas vam snimam haul u kojem imam svašta nešto, samo ne možete šminke i kozmetike, znači odeće, obući ovako neke stvarčice. Sve sam ovo kupovala u nekih posljednjih mjesec dana. Inače, ne kupujem ovoliku, da kažem, količinu. Mislim, za nekog je možda mnogo, za nekog je malo, nema pojma nije, to je sad sve individualno, ali sam neka super sniženja ulovila. Neke stvari sam bukvalno prije mjesec dana uzela, tako da ne znam da li su i dalje dostupne po tim cijenama. Ali nešto što uspijem da nađem online, ostavit ću vam linkove i za neke radnje, uglavnom sad ću vam pričati gdje sam kupila, koliko je koštalo i tako dalje. Svašta nešto ima, ja sam se potrudila da sve sortiram i sela sam malo ovako u stranu da bih mogla koliko toliko da vam pokazujem stvari. Ovo nešto što je odjeća, ako imam neku sliku ubacivat ću vam, tako da eto vidite kako to izgleda i krećem ovako redom kako sam šta porijećala da se rešim ovih većih stvari. U Vulkanu su neka super sniženja i često imaju akciju, to sam vidjela na Instagramu, na primjer 5 knjiga za 700 dinara ili ne znam 8 knjiga za 1000 ili tako nešto, ali ništa tu nisam našla, neke naslove koji su meni nešto posebno interesantnije, ali u radnji sam vidjela da isto imaju baš dobra sniženja i uzela sam dve knjige. Prva je knjiga koja se zove Ego je neprijatelj, Ryan Holiday je pisac. Ovako izgledaju korice ako vam to nešto znači. Uglavnom moderna psihologija, a ova knjiga bila snižena sa 700 dinara na 400, tako da onako fino sniženje. A ova druga me mnogo zanima kakva je, Jovana moja uzela sad da je čita dok ne dođe kod mene na red. Knjigu je napisala Alice Robb, Zašto sanjamo, moć našeg noćnog putovanja. Uglavnom o snovima, ali o snovima kao kada spavate, ne o snovima kao vašim željama. Uglavnom, deluje mi da, to jest ono što sam pročitala je kako su neki drevni narodi gledali na snove, danas nauka i ostalo, tako da mi je to jako zanimljivo, baš mi je interesantna tema. I ova knjiga je bila 900 dinara, a snižena je na 540. Tako da imate razne neke naslove, sad sve zavisi šta volite da čitate, šta vam je interesantno, ali da znate sva što možete naći. Zatim, najveća stvar u ovom kolu, nešto što sam ja već godinu i po dana planirala da kupim i razmišljala sam ove godine da kupim kada negde otputujem ili negde u inostranstvo da naručim zato što je bila drastično jeftinije nego kod nas. No, međutim, s obzirom na cijelu ovu situaciju, to nije bilo izvodljivo i pričala sam sa drugaricom mojom o tom proizvodu koji ćete vidjeti sada. I ona je isto mi je predlagala neke njene opcije koje je imala sa inostranstvom, kako bi mogla to od nas sve da kupimo, da naručimo i ostalo. I sasvim slučajno je vidjela da je u Gigatronu sniženo, ovo čudo. U pitanju je Philips Lumea laserski epilator. Ovako izgleda, ovo je onaj bez nastavaka i cena moj je trenutno u Gigatronu 35.000, mnogo jeftiniji nego na primjer u Tehnomaniji. U Tehnomaniji mislim da je bukvalno bio 47 ili tako nešto. Ovo je onaj bez nastavaka, tačno ima nastavak za tijelo i za lice i ja mislim da mi više od toga ne treba. Odradila sam samo jedan tretman za sada i iznenađena sam da me ništa ne boli, ali o tom potom vidjet ćemo sve. Tako i šta vrlo se lako koristi. Ovo je veća investicija. Kažem, ovo je nešto stvarno što sam ja planirala da kupim već duže vreme i nešto što mi stvarno treba u životu. Jer pričala sam da imam preosjetljivu kožu i da od depilacije od brijanja, od čega meni se jako iritira koža, tako da ja svoj problem sa dlačicama moram da rešim. Nadam se da će mi ovo pomoći. Tako da, eto, ako vam treba u Gigatronu da znate trenutno su sniženja, oni imaju i opciju kupovina na rate, ako imate ugovor za stalno i ostalo, tako da ako vam ovo trebate, znate, možete pogledati. Jer otprilike u inostranstvu, koliko sam gledala, na primjer na Amazonu, nekde oko 270 eura, otprilike dođe to manje više ista cijena, tako da sam se odlučila da sebe počastim ovom lepotom. Dalje, sad ću vam pokazujem obuću. Ovako, prve su patike koje sam sasvim slučajno vidjela. Ja inače u Fashion & Friends nešto nisam ulazila. Nikad prosto nisam nešto nalazila, neke brendove ili nešto se meni sada posebno sviđa, da je kao ok cijena. No, međutim, drugarica mi rekla, išla smo neki dan i rekla kao krenula sam neka sniženja i ja sam se toga setila. Htjela sam kupiti neke patike i gledala sam po svim sportskim radnjama, moguće online, da vidim čisto što mi se dopada i što mi posebno nije privuklo pažnju. I onda sam sasvim slučajno vidjela ove patike i bile su na 50%. Brand je Steve Madden, mislim se tako, ja sam mislila se kaže Maiden, ali zapravo je Madden. I one su bile snižene sa nekih 15.000, čini mi se da mi je bila prva cijena na 7.500, tako nešto.
Uglavnom, ovako izgledaju, mnogo mi se dopadaju. Ja inače nisam nešto fan ovih kao chunky patika, ali ove su mi se toliko dopale i nekako mi se sviđa što mogu i da prođu na neku elegantniju varijantu, u smislu ako uzmem neku, ne znam, košuljicu ili neki kaputić ili ne znam, kožu nekako tako nešto, mislim da lepo mogu da se kombinuju. Boja mi je prelepa, mnogo mi se sviđa što ima crna, krema, ova kao zlatna, ali onako suptilna, ne znam, mnogo su mi lepe. Jedino su mi malo čudne ove pertle, što su ovako bele sa crnim, ali dobro, jako su lepe, jako su udobne i oduševila sam se. U trenutku, ja sam ih uzela Delta City-u i u trenutku kada sam ih ja kupovala, bilo je brojeva, tako da ne znam kakva je trenutna situacija, meni su 39, inače nosi 39,40, ali stvarno oduševljena sam, mnogo su udobne, juče sam ih prvi put nosila i stvarno baš su dobre, tako da mislim da će biti odlične za jesen, jer su onako malo deblje, opet ovo meni nisu letnje kao patike, ali stvarno baš sam se oduševila. Kažem, nisam inače fan ovakvog nekog modela, ali ove su malo oborile sa nogu. Zatim imam dva para papuča da vam pokažem. Ja sam odlučila da, pošto inače ako ste gledali moj video sa obućom, to jest kako sam ja to nazvala, moja miljena obuća ili tako nešto, uglavnom u tom videu sam vam rekla da ja leti ne volim da nosim otvorenu obuću i da ja generalno japanke, papuče i to leti ne nosim osim ako ne idem na bazen, na plažu, na Adu, šta god. I razmišljala sam da uzmem neke tako papuče, imam inače one Ipanema japanke koje su stvarno mnogo kvalitetne i mnogo ih volim, ali htjela sam nešto malo drugačije. I na planeti, da, u planet, iz planete sam ove naručila, bile su snižene, ovo su Adidas Adilete, mislim da se zove ili tako nešto, uglavnom ova lavanda boja mi je prelepa, prelepa i baš sam njih htjela, mnogo su mi lepe. Ne znam li možete nekako, mislim da je boja manje više kao uživo. Jako mi se dopada ova boja, prelepe su mi, jako su udobne i bile su u nekom super sniženju, nekde oko 1900 dinara, mislim da su oko 3,5 inače, tako nešto. Našla sam i broj, jako su udobne, jedino su me prvi put kada sam ih nosila napolje, pošto sam ih nosila po kući uglavnom, su me nažuljale ovde i ovde, ali mene svaka obuća nažulja prvi put kad je nosim, tako da nadam se da je to raz. Stvarno su udobne, čvrste i delo mi stvarno odlično. E, a ove druge uzela Jovana, ali pošto nas dve nosimo isti broj, ono kao, nosit ćemo jedne i druge zajedno. Ove su Nike, ne znam tačno koji je model, sviđaju mi se, crne su, one su drugačije od ovih Adidas što imaju ovde ove kao tačkice. One su bile nešto malo skuplje, možda su na sniženju oko 2.300, ali isto su oko 3.000 po 4.000, što je meni stvarno puno za papuče, ali ovako na sniženjima može da se nađe. I ovaj ovde deo, ne znam da li to mogu nekako da vam pokažem, je skroz onako mekan, kao neki sunđer materijal, nešto tako, drugačije su od ovih Adidas, one su ovako kao, vidite, štepane, ove Adidas su kao, kažem, izlivene iz jednog dijela. Skroz su drugačije, ali su mi jako lepe i jedne i druge. Crne su sa ovim, onako roze nude i ova boja baš dobro izgledaju. Tako da, eto, to je to što se tiče papuča. Zatim sam uzela sandale, tražila sam negde espadrile i ništa posebno, nešto nisam našla. I onda sam sasvim slučajno prošla kroz piramidu i u Gazeli, čini mi se, sam našla ove sandale koje su, baš mi se sviđa, ovo je ono letnja obuća kako ja najviše volim. Ovako izgledaju, ovde su ove kao espadrile, zatvorene su skroz krem. Razmišljala sam se između krem i crnih, mislim da su mi krem lakše za kombinovanje. I ovde ovako ovaj kajšić oko nogi ide ovako kao duplo, imaju ove nitne, jako su udobne, jako lepo izgledaju, lepo stoje na nozi. Ja ovako tip obuće obožavam, već im dušu vadim od kad sam ih uzela, odnosno ih nosim, meni je ovo idealna obuća za leto, tako da su mi bile skroz super. One su opozit, da, tako da verujem da i u opozit radnjama možete da ih nađete. Mislim su bile negde oko 1.500 dinara, tako nešto na sniženju su bile, ali baš mi se sviđa. Čak sam razmišljala da uzmem i crne, ali rekao, neću, ajde, ne treba mi. Tako da, to je to što se tiče obuće. Kao što vidite, dosta je stvari onako kao za leto i za more, zato što sam ja planirala jedno putovanje. I pošto je sve bilo neizvesno, razmišljala sam kupujem stvari koje mi inače trebaju i koje nemam, pa taman će mi dobro doći i kod puta. No, međutim, to se nije desilo, bože moj. Pošto u pitanju je ono Grčko ostrvo, a Grci su zatvorili granice, tako da neće biti otvorene, a ja u septembru svakako ne mogu da idem. Tako da ove stvari koje su baš kao, mislim, sve generalno i ovako koristim, ali više sam bila orijentisana ka tome šta mi eventualno tamo može zatrebati. Uglavnom, godinama već razmišljam da uzmem neku torbu tako za plažu, za bazen, za Adu, znači za što god, ali u Beogradu ili negdje drugde, jer ja ne volim one klasične torbe za plažu koje su onako platnene sa onim, na primjer, pletenim ručkama. Ne znam zašto ja ih stvarno ih ne volim i ne dopada mi se uopšte i imala sam pre jednu i ne znam, prosledila sam i dalje, ne znam šta je bilo s njim, stvarno ih nešto ne volim. I onda sam ovu sasvim slučajno našla na Zarinom sajtu i oduševila se, bila je 1000 dinara. Nisam sigurna da li ima i dalje. Online sam je naručila, ali sam je naručila da mi stigne u radnju i stigla je možda za nekih
7 do 10 dana otprilike. Toliko sam bila oduševljena kako je bilo zapakovano, znači svaka im čast, ono, kutija, kesica, unutra karton da drži oblik, sve, znači za torbu od 1000 dinara, ono, angažman, nevrovatan. Uglavnom, torba izgleda ovako, znači klasičan kao pletena torba za plažu. Sviđa mi se što je ovako kombinacija krem crne, baš mi je onako lepa, elegantna. E, sada, glavni detalj koji se meni najviše dopada su ručke, zato što su ručke ovako kožne, čvrste su, tako da mi se baš sviđa. Može ovako da se nosi i po gradu, može kao i za plažu i tako te prilike. Nema reißverschluss, nema dugme, nema ništa, zato mi je ovo više torba za plažu, jer ja ne volim ovakve torbe za svaki dan. I ovdje ima ovaj kao kožni džep, u kojoj možete staviti neke onako važnije, bitnije stvari, nešto bude na dohvat ruke. Jako mi se dopada torba, mnogo je lepa za 1000 dinara, ne mogu biti zadovoljnija stvarno, tako da je tu uzela sam na nju. I sada prelazimo manje više na odeću. Ima samo ove minđuše još da vam pokažem. Moja opsednutost minđušama raste sve više i više. Ja sam inače volala minđuša, ali u posljednje 2-3 godine ono intenzivno ih obožavam. I uglavnom najviše volim malke i tako to, ali nešto mu uhvatilo sa zlatnim nakitom u posljednjih možda 1,5 godina. Prije sam isključivo samo srebrno nosila, sad nešto uhvatilo sa zlatnim. I našla sam ove minđuše u H&M-u, sad ne znam da li vidite, meni su toliko lepe, ove su mi predivne. Sve su ovako kao alkice, ali su drugačije skroz. Ne znam da li vidite, znači bukvalno ove, ne znam, imaju ovako kao. Znali vidite ovo ovako kao imaju cirkončiće, ove su ovako obične, malo su veće, pa su ovako kružićima. Ne znam, sva, ova isto mi se sviđa što su ovako kao bodice. Skroz su drugačije, a sve su prelepe. Mislim da ih, to jest ima 12 pari, da, i bile su 1200 dinara. To im je regularna cena, mnogo mi se dopada. Dečan da mi ima stvarno baš lep nakit. I sviđa mi se njihova bižuterija što je kvalitetna. Imam jednu ogrlicu njihovu i minđuše neke i nisu promenile boju što je meni bitno. Mrzim ono bižuterija kada pusti onako zeleno ili ne znam nije šta posebno ogrlice leti. Ali ove minđuše su mi stvarno super i ovo je stvarno baš pogodno s obzirom da vidite koliko ih dobijete. I sviđa mi se, kažem opet, što su sve minđuše različite. Mislim, na sličan su kao fazon u smislu veličine ili dužine, ali su sve totalno različite što mi je ono kao baš odlično. Tako da pogledajte Nike to H&M. E, sada prelazimo na miks. Odeće, nešto letnje, nešto je zimsko, nešto izgužvano jer stoji mjesec dana već u kesi. Čak i će da ja snimim ovaj haul, ali dobro. Prva je majica koju sam uzela u Sinseju, koja je jako izgužvana i mene sramota ovo da vam pokažem, ali izvinite. Nisam još nije oprala, ništa ima etiketu. Krem je i na njoj piše Don't waste your talent. Ovako izgleda. Krem, obična, skroz, ono, za svaki dan, klasika. Bila je 250 dinara, tako da uvek mi trebaju ovako najobičnije, jednostavnije majice. Tako da tu uvek ovaj uzimam. Zatim kupaći. Ja sam gledala gdje da uzmem kupaći, zato što ja sa kupaćim kostimom imam problem sa gornjim dijelom, zato što ja imam izuzetno male grudi i jako mi je teško da nađem nešto što će da mi stoji pristojno. Znači ništa je sad ekstremno, ne tražim samo da mi stoji pristojno, obično su mi svi nešto prevelike, prevelike neke korpe i uvek muku mučim sa kupaćim kostimima i ja sam sasvim slučajno uspela da nađem kupaći u azijskoj robnoj kući, to je ona azijska koju vam stalno pominjem, u tržnom centru Piramida. Ali imate one razne azijske robne kuće po Beogradu ili generalno i van Beograda, tako da možete kod njih svašta nešto zanimljivo da nađete. I bukvalno sam za 1,5 dinara uzela dva kupaća, ja mislim. Da, dva. Ovaj prvi je crni koji mi se mnogo, mnogo, mnogo dopada. On izgleda ovako. On ima onako malo sunđer što je, ja moram da bi meni to jole stajalo. Ovako izgleda i onda ima ovu ovako traku oko tijela koji ide. Ako vidite ove malo flekice, već sam nosila ove gornje dijelove, tako da kreme za sunčenje su učinile svoje, sam ja smotana. I onda ima ovu traku koja se vezuje oko vrata, ali ja ne volim trake, to jest da mi ostaju tragovi od bretela od kupaćih, tako da ih ja skinem i dalje stoji. Mnogo dobar, jako mi se sviđa i sviđa mi se kako mi stoji. Donji deo mi je onako, malo mi je uzak, nije nešto što najviše volim, ali donji deo mogu ono kao odvojeno neki drugi da kupim. Ovako izgleda, klasičan su ove gaćice, ja ne volim nazad kad su ovako obično sečene, meni su više one kao brazilke ili kako god da se to zove, to mi se nekako više dopada. Ovdje ima ovu kao rupicu, onako sladak je šta ti ja znam, ali njega nisam nosila. E, a ovaj drugi mi je baš ono otkriće, mnogo, mnogo mi se dopada. On je bijele boje ovako, on nema sunđera, ali ima ovako dobar oblik. I ima ovu kao lap traku dole, ovako izgleda. Probam da vam pokažem, ovako. I ima, on ima fiksirane ove bretele, to je malo bilo kao, ne, zato što ne mogu da ih skinem. Ali ja ih
spustim ovde, jer kažem, ne volim da imam te tragove, a sad sam malo više ono kao išla nade. Nade. Sad sam malo više išla na adu, na bazene, tako da ono, nosila sam ih, nazad se vezuje i skroz je super, a donji deo je ovakav. Isto ima ovu traku, ali opet kažem, ovo su model gaćice koje nešto baš mnogo i ne volim, tako da sam sasvim slučajno našla u Teranovi za nekih 500 dinara. Ovi donji deo bijeli, običan i nazad je ovako, ove kao brazilke. Meni se to mnogo više dopada, da, 500 dinara je bio. Tako da, eto, imam ovaj da menjam u slučaju da mi se ove gaćice ne svide. Eto, to je to što se ovaj tiče kupaćih, tako da mislim sad možete nađete onako sniženja, ali kažem ja stvarno muku mučim, pa da znate da i ovi u azijskoj robnoj kući stvarno su kvalitetni, imaju lepe modele, samo eto da pronađete ono što vama odgovara. E sad ovako, juče sam bila u nekom mini shoppingu s Jovanom u Delti i pokupala sam manje više skoro sve zimske orijentisane stvari, ali dobro, neka super sniženja sam ulovila, tako da je to najskorije, pa eto, valjda će vam značiti. Uzela sam ovaj duks u New Yorkeru, meni stvarno fale ti tako obični sportski duksevi, jer ja obično kupujem neke košuljice, majčice, sve tako nešto elegantnije i onda kad mi treba nešto tako za svaki dan, nešto sportsko baš i nemam, tako da sam odlučila u tom pracu da se preusmerim. Uzela sam ovaj duks, on je kao crop top, ali nije uopšte kratak. Znači, kad uzmem, na primjer, sve helanke koje ja nosim su uglavnom do pupka, onako, duboke su, tako da na to mi stoji super, ono, ne vidi mi se stomak jer ja to ne volim. Uglavnom, evo, ovako izgleda, siva je, ima ovako uske rukave, mnogo dobro stoji i jako je zanimljiva kapuljača koja ima ovu mrežicu i ovaj duks je bio, verovali bi ili ne, 400 dinara. Ne znam koja mu je bila prva cijena, prelepljena ne vidim, ali 400 dinara je bio, stvarno je kvalitetan. Sviđa mi se što je onako malo kao tanji, tako da je više za prelazni period, nije ono baš zimske, ne volim onako skroz debele zimske dukseve. Još jedan duk sam uzela u Terranovi, on je bio 600 dinara, mislim. Da, 600, snižen sa 2300. On je isto kao kraći, isto su foru, nisu onako dugački, ovako izgleda, ne znam da li vidite. Ovo je malo onako deblji i malo je mekši. Ima ovako ovu traku na rukavu koja mi se mnogo sviđa. Rukavi su oko malo kao širi pa se onda sužavaju. Mnogo je lep, lepo stoji, baš mi se ovaj, dopada i za 600 dinara je ono kao odlično. Zatim sam uzela džemper majice, nešto između. Ovo sam u Stradivariusu, da. Ova prva majica je, ovo mislim onako majčica proleće, leto, jesen, tako taj prelazni period. Bijela je ovdje malo više sečena, kao malo otvorenija, ali lepo stoji i ima ove rukave koje nisu onako skroz puf, ali su kao neke nježne onako čipke i ovdje se sužavaju, mnogo lepo stoji, baš mi se dopada. I onako za svaki dan i za neku elegantniju varijantu, bukvalno kako god možete da je kombinujete. I ona je bila 750 dinara, prva cijena je bila 1600, čini mi se, da. Tako da super onako sniženje. I ovo je nešto kao džemper, malo mi više za zimu i za malo hladnije dane, ali mi se baš nekako dopalo. Ovako izgleda crno je, skroz je oko ravno sečeno. Ali vi to što vidite. Skroz je ravno sečeno i ima ove rukave klasične, pa preko ima ove kao puf. Ne znam da li ovako možete da vidite. Nešto ovo na kameri ludački sije, ne sije se tako uživo. Mnogo mi je sladak, mnogo mi sviđa kako mi stoji. Brzinski sam juče probala, morala sam probala, bilo mi je prevruće. Ali jako mi se dopada. On je isto bio 750 dinara, prva cena mu je bila 2600. Tako da znate i neke te stvari za jesen i zimu, već onako možete isto na nekim sniženjima da ulovite. I još jedna stvar koju sam uzela u Stradivariusu i to sasvim slučajno, postoji priča. Ja sam htjela da uzmem naočare za sunce, vidjet ćete oblik kakav je. Mislim da su one originalno Ray-Ban, ali meni stvarno u ovom trenutku se ne daje toliko para na naočare za sunce. I gledala sam negde kao da ih nađem, gledala sam nešto u H&M-u u New Yorkeru, ali nisam uspela ništa tako, taj model da nađem. I sasvim slučajno Stradivariusa kad sam ove plaćala sam ih vidjela kod kase, što sam se iznenadila što vi dobijate. Ja sam probala te, mislila sam da su ostale jedne jedine, no međutim, oni imaju upakovane, tako da dobijete i ovu futrolu koja je ovako kao na magnet. Ovako, što je odlično, baš sam se iznenadila. Evo, ovako izgledaju, prelepe su mi, to je to što sam ja htjela, da nisu ni kockaste, ni okrugle, nego ovako nešto između, da su crne i da imaju zlatan okvir. Prelepe su, prekvalitetne. Evo, ovako mi stoje, mada mi je lepše sa puštenom kosom, inače ne volim što nosim naočare kada mi je vezana kosa, ali mislim da mi je okej okay stoje.
Što ti ja znam, meni se mnogo sviđaju. Juče kad sam ih probala, stvarno su bile prelepe. Jako su dobro urađene, stvarno su kvalitetne, čvrste. I njihova cena je, čini mi se, 1200 dinara. To ima onako regularna cena, tako da znate da u Stradivariju su imate stvarno baš dobre naočare za sunce. Što imala onu nalepnicu da štite od UV faktora, imate i krpicu i dobijete kao knjižicu o naočarima za sunce, o staklima, o svemu. Tako da baš sam bila oduševljena. I posljednja stvar, totalno nebitna, ali da znate, ovo sam malo pre videla u Maxiju. Peškir za plažu koji mi se baš dopao. Ovako je siv, jako je tanak i ima ove sjajne kao momente. 100% je pamuk i baš je dobar, mislim, peškir za plažu klasičan, ali mi je baš bio lep. 400 dinara, tako da je baš povoljan. Ne znam koje su mu dimenzije sad tačno da vam kažem, ali onako dugačak i stvarno je lep. Tako da ja to vam pokažem i to. To je bilo to što se tiče ovog hola. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ako vas za nešto još posebno detaljnije interesuje neka recenzija ili nešto, pišite mi i kažem sve linkove što mogu da nađem online. Ostavit ću ispod videa i to je to. Nadam se da sam za sve rekla odakle koja je cena. Hvala na gledanju i vidimo se u sledećem videu. Ćao!